danas jedno finale, pa evo da čujemo najprej kako se zovete. Petar Čirović, Teodora Radak. Teodora je bila danas uspešnija, tako? Kako je bilo u finalu? Pa bilo mi je lako, zato što već dugo imam mečeve, pa znam šta trebam da primenim u meči i onda mi je bilo lako. Danas poraz u finalu, ali bit će bolje, tako? Kako je bilo u ovom meču? Bilo je dobro. Teodora je bila bolja, tako? Da. Koliko se ti dugo baviš taekwondo sportom? Pa, 5-6 meseci. Je li ovo prva medalja ili je bilo još? Prva. Biće ih još, ali tako? Da. Ok, hvala ti puno. Teodora je osvojila do sada dosta medalja. Nedavno si bila u Slovačkoj. Kako je bilo tamo? Tamo je bilo malo napred, zato što smo miljali stranci, a mislili smo da su oni jaki. Ali i tamo je bilo lako. Šta si osvojila tamo? Pehar i zlato. Reci mi, koliko si imala mečeva u Slovačkoj? 2 meča. Je to do sada tvoja najuspešnija medalja ili je bilo još važnijih? Pa meni je ovo zato što sam osvajala pehar, bilo mi je najspešnije. Jednog dana bit ćeš kao Milica Mandić. Da. Nađa Stojčević iz taekwondo kluba Beograd je u Slovačkoj osvojila medalju, je tako? Znači zlatna medalja u Slovačkoj, pa da čujemo kako je bilo na tom takmičenju. Dobro. Je bilo teško doći do zlata? Nije. Koliko si imala borbi? 2. Gde je ovako bilo najteže, da li polufinale ili finale? Pa nije bilo ništa teško. Znači lagan posao za tebe, je tako? Koliko si ti dugo baviš taekwondo sportom? 2 godine. Koliko sam primetio na treningu, imaš i sjajnu nožnu tehniku. Koji ti je ovako omiljeni udarac? U meni su sve omiljeni. Znači dolio i bandali, svi nožni, je tako? Da. Reci mi, koliko si do sada osvajala medalje, da li brojiš? Pa da. Koliko? 10. Još jedan član taekwondo kluba Beograd koji je nastupao u Slovačkoj. Da čujemo kako se zoveš i kako je bilo tamo. Zovem se Milica Novaković. Tamo je bilo je super. Prvi put sam bila u A klasi. Osvojila sam srebrnu medalju i zadovoljna sam tu. Koja je to kategorija konkurencije? Pa A kategorija. To je udar za glavu i prvi put sam tu bila i zadovoljna sam kako sam radila. Koliko imaš godina? 12. Koliko se dugo baviš ovim sportom? 2,5 godine. Zašto bi ti preporučila mališanima da se bave upravo taekwondo sportom? Pa zato što je koristan sport, mnogo ima da se nauči. Zabavno je, lepo. Taekwondo klub Beograd je tvoj klub, je tako? Šta možeš da kažeš o njemu? Pa klub je super i super što treneri, društvo super. Danas šta očekuješ? Pa nadam se pobedi. Ba zlato, tako? Baš.